Mnogo jadno, brate. Evo, ćemo pijemo još nešto? Hoćemo. Ko će po pivo? Cvik. Cviko? Što ja je? Cviko, ajde idi po pivo. Ajde idi po pivo, molim te, rođendan mi je danas. Ajde idem, brate, ali ću onda kupi mi smoki. Kupi. O, kako sam se napila. Ja sam se razbio. Provali. Ej. Nedostala si. I? I mnogo si mi nedostala. Šta mu je? Ovdje. Diši! Probudi se! Probudi se, bre, jebem ti mater! Ej, idem po soj vodu, bre. Igore! Gde ti je so? Igore! Gde je so? Igore! Probudi se! Igore! Igore! Probudi se! Probudi se, jebem ti mater! Igore! Probudi se, bre, pička ti materin! Šta sad? Šta će s tim? Tegni mu ruku. Igore, aj požuri. Požuri, bre! Ne mogu, bre! Kako? U staru. Kako? U staru, bre! Polako. Polako! Si dobro? Si dobro? A dobro sam, bre, ljudi, bre. Koji vam je kurac, bre, sve. Šta si... Dobro sam, bre. Gde medalje? Rodo si medalju, debilu! Miri se, bre, jebeš medalju. Važno je da je živ. Jebaću i mater.